Dvojkom Dušana Filipovića, bukvalno u poslednjim sekundama spektakularnog finalnog meča protiv ekipe Noka, basketaši Pirota 3x3 došli su do pobede 21-20 i tako osvojili treći zastupni turniru u okviru Soccerbet Lige Srbije. U Zemunu su naši basketaši napravili pravi podvig jer su dve poslednje utakmice na turniru Bjelica Filipović i Nikolić odigrali bez izmene jer su u četvrt finalu povredio kapiten Lazar Ašić. Interesantno je da su i u grupi naši basketaši pobedili ekipu Noka sa 21-20. U četvrt finalu su bili bolji od ekipe Čuke, a onda u jednako spektakularnom polufinalu takođe dvojkom u posljednjim sekundama ovoga puta Aleksandra Nikolića pobedili ekipu Soko Banje. Aleksandar Nikolić je proglašen za MVP-a ovog turnira. Trećom uzastopnom pobedom na turnirima Soccer Bet serije, basketaši Pirota izborili su plasma na završni turnir ovog takmičenja. Podsećamo da su samo dan ranije ostvarili sjajan uspeh i na turniru u Čičevcu. Naime, zauzeli su drugo mesto pošto su u finalu poraženi od ekipe Leskovca rezultatom 21-18. To je bio četvrti turnir iz MTS Streetball Lige Srbije. Basketaši Pirot osvojili su novčanu nagradu od 100.000 dinara i izborili plasma na završni turnir i tog takmičenja. Treći front na kome se bore naši basketaši je zvanični šampionat naše države Roda 3x3 prvenstvo Srbije. Nažalost, kako smo čuli u telefonskom razgovoru od kapitena Lazara Rašića, on je kao i nedavno Nenad Đorđević povredio skočni zlob, pa ih sutra očekuju lekarski pregledi ko će ih zameniti do oporavka i povratka na teren znaćemo za koji dan. Basketaše Pirota 3x3 narednog vikenda očeku izuzetno važan turnir u Soko Banji na kome mogu da izbore plasman za challenger turnir svetske serije koji će biti održan u Novom Sadu.